Radi, molim te, bo levoroši, a? Ćao, komšinice. Kad će da mi vodiš na pivo, e? E, super ti je Kajla, komšinice. A, ne! Molim te, molim te, komšinice! Baba, a koja je ovo reka ovdje? Dunav. Či trunje tjebe, koliki je ko more? Ono, tamo je sportski centar, 25. maj. Pa šta ti noćas viješ ovdje po polju? Pa ja tu živim blizu. Ma nemoj. Jo. Protestuješ i ti, a? Moj god. Zašto je vama bitno da dete nosi vaše prezime? To meni, uopšte to meni nije bitno, nema ja. Imate venčani list? Imamo ga, nemamo ga sad. Razmotrit ćemo starateljstvo ako do kraja radnog vremena donesete venčani list. Ja bih sad, baš sad da se venčam. Imate burme? Evo ovako ćemo, evo tebi. Ovo je 17-ica, tebi. Moramo biti spremni na sve. Virus uvre izašao na oko. Ovako mu oko, kogo veđe. Potrebno da sam me muči. Sad će da nastane trka ko će ovdje u Srbiju da investira kapital. Kako jaja, kakav zejt. Mi više nemamo državu. Vi će se stavljaju vladu. Dolazi! O, dobrodošao, bato. Opa, naše kanale gledaj. Naše pljuva. Samo da ćemo u bioskop. Jes, pa da baci 1000 dinara na karte, kokice, kurce, palce. Šta ti fali ovdje, Verice? Bioskop, izložba, sve ti je to kultura, Verice, isti kurac. Jebote, nisi morala baš ko prostitutka da se obučeš. Pa mislila sam da ćemo u bioskop. A šta, tamo možeš kao prostitutka? Dođi vam. Šta je? Stani ovdje, bre. Ja pa cipa! A u ovom kanalu završila je mnoga sila i nepravda grada Beograda. Je tako, bato? Padaj slino i nepravdo, pa da ti je sudnji dan. Beši od nas, počne tvine, naša zgraje. Eh, matori. Čarapa, Srbija do Tokija. Tebe što je od crkla u kući, šta? Nije, Bogu hvala, svi smo živi i zdravi. Brale, tu da me sačekaš. Idemo u rat da se bijete. Moramo nahpast. Neki ćete da poginete, ali neki ćemo i da se vratimo. Nahpadni. Kako te slavi matura, čak? Da, jedno se slavi matura, ona ga je preduvala. Najkritičnije trudu. Nemoj tako, Mare. Sjećaš se da smo i mi pre 2 godine očekivali od tog stavlja brda i doline, čoveče? A tad nije bio rat, tad nisu bile demonstracije, kako ja znam, a? Pa šta ja sad treba da radim? Treba da prestanem da dišem, da jedem, da pijem, šta? Ajde, bre, čoveče, si malo, dođi sebi. E, Boga mi jeste. Ehej, proto! Proto moj, činiš voliko, od Šapca se nismo vidjeli. Kad nas je onoj slobodi i slavi, stigla velika propast i padenije. E, proto moj, dobri proto. Groznije, grdnije i sramotnije nego je negda bilo kosovsko. Vidiš li ti, Atife, svu ovu ljepotu? Evo danas, sve ovo je tvoje. Ja. Pa kome ću ja i kako zavoda zafalim? Poglavniku i Hrvatskoj... I pojave komunisti, da ja to moram odmah da znam, jel' tako? Pazi ovdje.
majora sa Šubarom. Kako je moguće, kako je moguće da se na granicama, na hiljadama kilometara zaustavi takva sila i brani Jugoslavija? Pa to i budali moralo da bude jasno. Ko zna gde je sad ta kapitalistička krvopija? Ja živ. Jao, nije valjda je. Pa žao mi je. Pa dobro, jesam li te molio da ga sačuvaš dok ne dođem? Pa jesam li te lepo molio? Hej, jebem ti! Privi ti moje saučišće. Ma jebem ti saučišće. Privi ti moje saučišće. Šta ja da radim sad? Šta da radim? Deda! Molim? Deda, ja deda! Otišao, sinko. Gde otišao? Kako bi otišao? Otišao. Odšeto, od nogama, nije izleteo, nema krila. Čekaj, ja ću ovo da sredim.